I pozdrav svima ljudi, ovdje Wolfi. I ljudi, danas igramo Clash Royale i pokušavamo challenge 3-3. Jel tako, Đole? Da. S nama je moj mlađi brat Đole. I evo, kao što vidite, sve ove čestove unlockani su. Ovaj nije, zato što sam ga otvorio, igrao i pobedio i osvojio. Taj i Silver. Isto opet Silver bio. Pa jeste, bio je Silver, da. Pa, da, jeste, i... Spremno otvaranje sam da vam kažem, to biste svi odmah pomislili. Pa je spremno otvaranje i ovaj chest i clan chest. Kada clan chest izađe? Ne, otvaranje vjerojatno neće da bude na mom YouTube kanalu. Pa tako vrlo. Nego na kanalu mog prijatelja Dimitrija Gamma Galaxy, njegov link će da bude u opisu. I tako ljudi. Ajde. Kako se stavlja u opis? Ko još ne zna, samo uđeš na YouTube, ali ne na onu aplikaciju, nego u Google, ukucaš YouTube i onda ukucaš njegovo ime i tako to uđeš i onda gore da ti se nalazi URL. Ali svejedno, ajde da igramo to. Mi smo napravili dekove, evo kako izgledaju. Mislimo da su dobri i ovih iskoristimo na kritične slučajeve i tako, hajde, igramo. A goblini prošli put kako su postupili, ono samo goblini, ostane na 3 health, ne može. Evo kolmate. Sad Samo bacim u šarku. smo znači, ja sam zaboravio da mi pravimo ovaj challenge. Bukvalno sam zaboravio. Ti snimaš. A da je li kritičan slučaj sad? Nemoj, rešit će se oni. Bolje biti bio. A da, ovo će rešit će se, da. To sam još dosta damage-ovo, batim mi fireball na King Tower. Zbog čega bi kad imam fire hodače. I plus su sprinteri, motherfucker. Idem da pokam. GG, vrata. Jedan sprinter je udar. Boom. Zašto sam bacio freeze, nemam pojma, ali zašto sam bacio ovaj rocket, to je tower, imam pojma. Ne, bacio sam spawn. A, da, jeste. Da što mi imaš pojma? Kako sam te usro, jel si se usro? To je bio joke 2016. Koja je danas godina? 2017. Koja je godina, bate, 2017? 2018. Da, ovo je bio joke 2018. Sad se pazi! Nemam freeze! Ti me se. Stvari imao sam ga, ne smijemo da Ajde, igramo opet onda, majke. Sad se mi vratio za Nisi trebao da baciš fireball. Nisam ga ni bacio. Nisi trebao da baciš fireball. Zašto diraš tu pušku za... Da te pogodim vodom. To baš sam to sad teo da kažem. Nemoj da napadaš. Nemoj ovo da napadaš. Sjećaš se, challenge. Dobro. Da će biti uskoro kritična situacija. Neće. Da. Samo opšteni ljudi. Nemoj, ne moraš. Mogu hoću, mogu neću. Nemoj ništa da baciš. Zašto? Smeš da baciš fireball. Strošio si roket. Da me tu ubijemo. Imam frizi da... Mrtav sam. Mrtav. Si siguran? Ne. Sad ne znam, pazi se malo bolje. Ali nemoj da frizaš. Možeš. Nemoj, tako. Ajde, maknem da.
A kako ćeš da rešiš bombera? Drugim bomberom. Govori se više sa Stivom. Drugim bomberom. Ok, spremni ste, samo ću baciti još šarča. Ako bude problem, bacit ću samo Huragija. Da, rekao sam tu i ponosim sa time. Bum! Bacam Fireball, čekaj. 229, može bacam Fireball. Joj. Ok, imaš roket. Nije ti fora. Imaš Fireball? Ne. Nije ti fora, Jessica. Daj. Ajde, čekaj, daj ovdje na mali stolčić stavi to. Ti uradiš šta možeš. Šta moram? Uradi operaciju, doktore. Ajde ljudi, sačekat ćemo do odbrojavanja. Evo nas ljudi. I... Bacamo Fire Sprinter se svuda. Da. Fire Sprinter si od pozadi. Ajde Fire Sprinter si. Ajde, nemojte da nas izneverite. Ne, ja ću ja pobedim. Brže su mi. Ne znam. Ljudi, ovdje ne pucajte Rocket Fireball, nego samo Fire Sprinter se. Ovo je, znači sa Rocketom, koliko smo puta pokušavali i sad sa Fire Spiritsima. Bate, ovo, znači... Ovo je nemoguće. Ajde, sad da džuskam, bate. Nemoj još da klikneš ok. Neću, bate. Sad ću da... Sad ću screenshotujem. Da, sad ću screenshotom. Ajde, screenshot. Screenshotom ćemo, aj opet ćemo. Jo. Daj da vidim da li se taj screenshot Ja još uvijek neću da pritisnem ok. Bate. Ja još uvijek ne pritisnem ok. Ne verujem. Ja još Ovo, evo ga. Evo ga. Pogledaj tu lepotu, tu Da. lepoticu. Ja. Znači, koliko ovo bilo Dokazali smo da je moguće. Oć, Zadnji put. brate, Ćao. ja ne verujem koliko je ovo Neće mi se bilo pritisnu moćno. ok. Evo ga, pritisnu se. Ljudi, znači, sa Fire Spiritsima, ja ne Znači, verujem. ovo trebate sa trupama da uradite, ne sa... Ali bukvalno milijardu puta smo pokušali sa Rocketom, Fireballom. a prvi put sa Fire Spiritsima, onako Đole da ideju. To nemaš ni Rocket ni Fireball. Pa da, Luci. onako, hej, ajde da probamo sa Fire Spiritsima. Jo, freak. I onda bate retardirano dobro. Znači, ovo nije humano, ljudi, znači, to bi bilo... Ovo nije ožirno, samo da znate. Nije bukvalno. Šta je? Pa da je puška. Ljudi, to bi bilo to za ovu epizodu. Evo, Ćao. i od Đoleta. I vidimo se u sljedećoj epizodi. Sayonara. Sve naroda. I pozdrav.